Moje predavanje na temu Things I've Learned So Far. Takođe u kvartu, molim vas, pročitajte 10 stvari koje je Milton Glaser naučio, a ja prosto nekako najskromnije i najrealnije posmatrano imala sam 1000 nekih želja vezano za ovo predavanje, ali to su samo bile neke projekcije gde ja želim da budem, a ne gde sam sada. Trenutno mi se posle ovih par godina pedagoškog i nekog autorskog rada osvestilo šta sve ne znam. Tako da sam probala nekako da se nadovežem na Miltona i Stefana Segmajstera i da ne dam sad konkretne dizajnerske detalje tipa stavim premali font pa ne može da se čita ili su mi linije suviše tanke, nego nekako en general više vezano za život. Prva i osnovna stvar koja je moj najveći neprijatelj, to je da li ću stići nešto na vreme da uradim ili šta je to vreme. Znači, apsolutno ne umem da proračunam koliko mi je vremena potrebno. Imam tu neku opšte mesto kao to je gotovo za 15 minuta, to je u stvari 2 sata. A to kao na vreme, to je opet neka vrlo, vrlo abstraktna tačka koju je moja prijateljica jako dobro definisala i rekla je ima ta bolest kad počneš da izlaziš iz kuće on u onoliko sati kad si treba da budeš na nekom mestu. Tako da ima jedna jako zanimljiva knjiga koja je vrlo i čitljiva, nije teška za čitanje, koja se zove Tiranija trenutka, koja je izašla u biblioteci 20. vek, koja upravo govori o tome koliko nas vreme tiraniše, možda tako da se kaže, teroriše ili već. Tu sam sad samo malo kao tu citirala njegovu knjigu koja u stvari objašnjava šta se nama dešava. Da mi živimo u društvu u kojem je nemoguće misliti neku misao koja je duža od 5 cm i da svi skončavamo u površnosti postajući robovi osloboditelja. E, u skladu sa tim, poslednji rad koji sam napravila, zato što sam morala da ga uradim, se zove Time Management, to jest izlog robne kuće Beograd. Borut nam je zadao zadatak, nadam se da ste videli ove radove na izlogu, da napravite. I u suštini, kada treba nešto tako javno da se uradi, ja imam užasan strah. I pošto nikad nisam radila u advertisingu, imala sam jedan pokušaj sa Always ulošcima i uradila sam im nešto belo i zeleno klinik i onda su došli i rekli, a kamo leftiri, a kamo duga, a kamo boje. Ja sam imala neki strah, nisam znala kako da odgovorim na temu i onda sam odlagala i onda sam u 5 do 12 uzela da ga uradim i u stvari shvatila sam da želim nešto da uradim sa vremenom, da se poigram kao što je ovo introducing bilo umesto introducing, tako da se poigram sa tim nekim apsurdnim vremenom koje nam uvek nedostaje. U tom smislu sam se inspirisala sa flip clockom, to jest flip satom i našla sam vrlo zanimljivu definiciju tog sata na Wikipediji. Kaže analogni sat sa digitalnim displejom, poznatiji kao flip clock, je sat koji pokazuje informaciju u digitalnom formatu na podeljenom displeju, ali u stvari vrijeme meri u analognom maniru. I to mi je negdje bilo zanimljivo zato što mislim da sam totalno zasićena kompjuterom i nekad mi je jako teško da zamislim sebe, a odvojila sam se nekako od te olovke i papira i nekako sve više i više pokušavam da baš kombinujem i analogni i digitalni proces u svom radu, a to ćete malo kasnije vidjeti na par primjera. U skladu sa ovim radom, znači napravila sam repliku flip clocka koji u suštini na prvi pogled deluje kao dobro sad šta,
U stvari, to je dan koji nije postojao ove godine, to je dan koji nam je svima trebao u odnosu na organizaciju. I u ostalom, ako je ove godine bila olimpijada, koliko se ja sećam, nekada je bila samo prestupnih godina olimpijada. Znači, i tu su nam vreme nekako ubrzali, da ne moramo da čekamo 4 godine olimpijadu, nego svake 2. To sam na kraju potpisala sa ovom Miltonovom rečenicom. Ukoliko imate priliku, nemojte nikada se zaposlite na srpskom. I ona zapravo govori o tom paklenom ponedeljku 9:00 kad moraš da budeš u kancelariji. A ili govori opet o nekom prestupnom ponedeljku, zato što mislim da vi ste ovdje videli u ova prethodna 2 dana sjajne projekte. Ali to su projekti koji se najčešće prestupne godine dešavaju. Znači, to je nešto što je izabrano, krem la krem. I moramo biti spremni za taj ponedeljak u 9 ujutru da odreagujemo. Druga stvar je nešto što mnogi ljudi pokušavaju da mi kažu, a to je da je zdravlje najvažnije. Ja to stalno pobijam i ne verujem, međutim, verovatno ću u jednom momentu sačekati i sad već kad ne spavam jednu noć, osjećam se loše, nekad sam mogla 2 noći da ne spavam. Da li je to zbog kompjutera ili godina, ne znam. Uglavnom, moj otac koji, sad ne znam gdje je taj papir, evo ga, moj otac koji je vrlo koncizan bio ceo život u savjetima meni i ima tu, da kažem, običaj da seče iz novina određene članke, najčešće iz politike i onda kao da mi zakači. I prije puno godina on mi je zakačio ovo iz rubrike iz politike, verovali ili ne, uredan 100, zdraviji život. Lek je jednostavan, zasučite rukave. I dalje ovdje piše da nije samo da ostavljate utisak neuredne osobe, već ozbiljno ugrožavate svoje psihofizičko zdravlje. Tako da, sinoć kad sam pravila ovu prezentaciju, pomislila sam o tome, Bože, kakav je moj sto. I ovo je moj sto, to je moj desktop koji izgleda katastrofalno. Ne mogu da se snađem ništa, ne znam gdje mi je i da nema onog spotlighta, ne znam kako bi našla. E, onda je trebalo da pripremim predavanje, znači trebalo je da pripremim prezentaciju sa svojim radovima. Borot mi je rekao, nećeš valjda da se obrukaš. Ja sam razmišljala kako ja to da se ne obrukam, a imala sam veliki problem zato što pre par mjeseci su mi 2 hard diska pukla i moj saradnik Radoš mi je napravio, ovdje možete da vidite, Lasi Revival se, na primjer, zove folder, pa sad ova prva kolona su razni neki folderi, pa onda ovdje RAW files, pa ovdje iz svih programa selektovan je ilustrator, pa sad od 1 do 2166 i onda file 01, znači trebaće mi 2 godine da otvorim to, verovatno nikada. Tako da sam odustala od neke ozbiljnije prezentacija svojih radova, a i nekako nije mi to bilo dovoljno interesantno. Evo pouke, znači vodite računa o svom kompjuteru, vodite računa o svojim backupima i pravite svoje, da kažem, datoteke i sve što možete, eventualno kad završite projekat i da odštampate digitalno, da slažete u neku fasciklu i sve da zapisujete, a ne kao ja. E sad, ovo je, apropo zdravlja, znam da se treba baviti sportom, ali nikako da stignem, a ovo mi je nekako bilo svo vrijeme neka skica za taj izlog koji nisam stigla da uradim i imala sam osjećaj da naš 4 koji smo sve ovo organizovali, smo zapravo ovo 4 ovdje koji se spremaju da se podignu na skijama ovako po snegu skroz na vrh planine. Prilično delujemo optimistično, ovaj najstariji, najzabrinutiji, ali mislim da je entuzijazam pobedio.
Ovo je samo jedan deo, znači